Dobar dan. Dobar dan. Da vas pitam kako ste s ovišno bi bilo. Dobro. Kako je prošla noć? Dobro. Jeste uspjeli spavati? Pa, delimično. Imali nekih promjena što se zdravlja tiče? Ja lično za sebe ne osjećam. Moralno mi je na visokom nivou još i tako će da bude još. Vi? Isto. Nemamo nikakvih problema. A neko Dražimo pije lekove se... od vas? Tamo ima kolega koji pije lekove za pritisak, pa ću ja da... Napravit ćemo spisak, pa ću ja da vam donesem sutra od lekara. Da, imam ja za sada. Imate li, imate li dovoljno? Da, imam terapiju ja za sada. Znači, jeste vi tu sa njima ili podrška? Da, i vi ste tu? Ja sam samo ne znam kako juče. Nismo se videli juče. Dobro, vi? Dobro. Deca kako? Čujemo se. Jeste čujete? Čujemo se. Noć kako je prošlo? Pa, malo sam spala. Samo vi znate. Da. Mnogo bolje. Vaša deca? Dobro je, čujemo se. Jesu čuli, majko? Jesu. Za sad smo dobro, pa ćemo da vidimo za dalje. Drugi dan. Drugi. Nadam se da će brzo proći. Vi kako ste? Dobro sam. Suprug? A suprug? Al dolazi, al doću da, da vas obiđe neko ili im je teško, kako? Pa teško im je. Šta je bolje, da se čujete, jer ako se vidite, bit će još gore? Hm? Ništa više ne znamo šta je šta. Dobro, da je čekamo. Teško, teško je. Da je teško, teško je. Dobro, vidimo se. Ko reče da su mu lekovi potrebni? Vi imate? E, imam za sada, imam terapiju. Znači, ja sam ponovo od kuće. To sam imao. Ako nešto treba? Nemam problema. Hoćete nađemo neki televizor da vam obezbedim? Može. Može. Hm? Može. Radio je, slušate? Slušamo radio. Možete. Dobro. Ništa, pokušat ćemo televizor da nađemo. I rešenje za ovu krizu. E, da je do nas, sad bi ga našli odmah. Pa evo, Ranko se malo preuključio, ne znam da li ste čuli. Mnogo svi obećavaju. A to što je Ranka rekao na RTS da kaže? E, srećo moja. Dobro, slušaju ovi drugi, pa će vam pošalju. Ništa, vidimo se. Vidimo se. Čuvajte se. Hoćemo. Ajde, svako dobro. I vama. Što pre da idemo odavde. Daj Bože. Daj Bože. Daj Bože.